Dobar dan, dobri ljudi. U današnjem videu ću vam pokazati na koji način možete da pošaljete znatno veću količinu fajlova, znatno veću količinu datoteka putem e-maila. Danas svi koristimo Gmail, svi koristimo Outlook ili druge platforme za slanje i za prije mailova i susrećemo se sa tehničkim ograničenjem od nekih, ja mislim, 25 MB za slanje Gmailom i onda je problem ako želimo znatno veću količinu podataka da pošaljemo. Mailom ne možemo sve da spakujemo u jedan mail, onda moramo da zipujemo, da sabijamo, da otpakujemo itd. itd. Kako možemo sebi da skratimo muke? Pa možemo da ukucamo u Google pretrazi jedan sajt koji ću vam sada pokazati. Sajt se zove WeTransfer. Meni odmah izlazi kada kucam u Google zato što sam ga i ranije koristio. Sad ću da vam pokažem kako izgleda taj njegov interfejs. Dakle, sajt se zove WeTransfer. Ništa nije komplikovano, samo dođete na ovaj sajt. Šta imamo od interfejsa? Znači ovako. Add your files, ovdje na plus dodajete datoteke koje želite da pošaljete, email tu, mail adresa na koju želite da pošaljete, ovdje je već moja adresa, zato što sam ranije koristio ovaj sajt, moja adresa za slanje od prošlog puta i ovdje možete da napišete neku poruku, ne znam šta god želite, šta je vama zgodno i tako dalje. Email tu, ajde napisat ćemo sad moju email adresu da bi vam pokazao kako funkcioniše ovaj sajt. Mislim da je ovako. @gmail.com. Ovo je adresa moja sa koja šaljem i poruka: ej, ćao, super si, subscribe-ovat ću se na tvoj kanal. Eto malo šale, dobro. Add your files, sad ćemo da dodamo neke datoteke, znači može bilo šta, i muzika, i slike, i video, i šta god hoćete. Mislim da ovaj sajt podržava, sad ovo je neka pro verzija, WeTransfer Pro 20 GB, ali mislim da onako free verzija da podržava 2 GB, do 2 GB slanje podataka. Ajde, mi ćemo sad ovdje neku muziku, ne znam, ajde izabrat ćemo koliko će sad ovo biti megabajta, ja stvarno ne znam, ali ajde recimo ovoliko, sad će ono da nam kaže vjerovatno kad se ovdje uploaduje. Trebalo bi da piše, nema veze, ajde vidimo kako radi transfer. Dakle, sada je WeTransfer poslao jedan mail na moju adresu johnnygamer747. Poslao je kod koji će mi koristiti da mogu da ubacim kao šifru da bi se zapravo čitav ovaj proces odvio. Sad odem u moju email adresu, refreshujem je. Evo ga, moj kod je 995173. 995173 i sad idemo na verify i sada je krenulo obrađivanje svih ovih podataka. Kada dođe do ovog 100% dela, onda će automatski sa ovog sajta WeTransfer mail biti poslat na moju uputnu email adresu. Šta još ima interesantno da se kaže, znači brzo ovo radi, nije nešto sporo, nije nešto da buguje, ok je sajt, besplatan je sajt. Evo vidite, šaljem 20 fajlova jednoj osobi, znači možete i da pošaljete većem broju osoba ako to želite, samo unesete email adrese. Za 7 minuta, dobro, i 87,8 MB fajlova se šalje, znači znatno više od 25 MB koji staju u jedan klasičan Gmail, jel tako, kada šaljete odjednom. Brzo to ide, evo ga, sad je već 89%, 91%.
Izvinjam se. 95. Sad će tu 100. Dobro, evo ga. Dobro, ovdje mi ne treba transfer pro, tel me mora, ako hoćete da saznate još neke dodatne informacije vezano za ovaj deo. Sada bismo trebali da odemo na moju email adresu, da evo ga, WeTransfers. Vaši podaci su poslati uspešno na ovaj mail. Eto vidite, 20 nekih datoteka, 87,8 MB i bit će izbrisani naravno 22. aprila 2020. godine, što je, danas je 15. što je ok, ne zadržavaju podatke za sebe, brišu, stvarno super sajt. Evo ovdje su sad ti fajlovi koji sam poslao. Sad ćemo da odemo ovdje na ovaj moj drugi mail gdje je trebalo da se primi, gdje je WeTransfer poslao mail na ovu adresu koju sam ja tamo uneo. Evo ga, WeTransfer. Sa ovog maila koji sam ja ukucao JohnnyGamer747. Otvorimo i sada klasično, kako inače, preuzimamo datoteke, kliknemo na ovaj download link i on automatski preuzima sve ovo na vaš računar. Samo kliknite sad ovdje opet na download i to je to. Ajde probamo da vidimo kako izgleda. Da, evo ga, odmah ga skida kao zip i samo ga otpakujete. Kasnije, ja ću da ga cancelujem jer već to imam, samo sam htio da vam pokažem. Ništa, to bi bilo to za danas. Stvarno cool fora da pošaljete i da primite mail sa datotekama koji imaju više od 25 MB. Još jedna interesantna stvar bila bi i ta da ovo sve isto funkcioniše i preko mobilnog telefona ili bilo kog drugog vašeg pametnog uređaja koji posjedujete. Funkcioniše sve isto, sve na isti način, isto se ulogujete, isto unesete email adresu za slanje, uputnu email adresu, podatke koje želite da pošaljete i jednostavno kliknite na send. WeTransfer pošalje na uputnu email adresu taj mail sa datotekama koji želite da pošaljete, primite na vaš uređaj drugi, odnosno primi onaj korisnik kome ste email poslali i svi srećni, svi zadovoljni. U buduće očekujte slične videe koji se odnose na svakodnevno korišćenje računara. Pravit ću neke slične video snimke vezane za olakšano korišćenje nekih programa i nekih aplikacija. Također pokazat ću na koji način može da se instalira na laptopu funkcionisanje i operativan čitav Android sistem i korišćenje aplikacija koji se koriste na Androidu, ali na vašem laptopu ili na vašem desktopu računaru. Ukoliko vam se svideo ovaj video, slobodno možete da lajkujete, da me zapratite, da me subscribe-ujete, kako se to kaže popularno. Ništa, vidimo se do sljedećeg videa. Ćao, čao!